neku raspravu sva zbog čega, zašto i što to radi. Taj dan je bio problem gdje se sunče, budalašne, ovdje se prave da. Kad mogu da spavaju zajedno u sobi, kad mogu zajedno ovdje da sjede za stolom 7 sati, koji je problem da se zajedno sunčevi pasu? Ne vidi šta je tu problem. Ne vidi šta je, baza je problem. Ovo nije problem. Pa nije, mi ću ne razmišljati. Polako, što se, dva. Mislim da njihova veza sve više i više liči na dokazivanje ko nije kriv. Svako novo pitanje, bilo sve došlo strane pitanje, gledala sad tvoje Milane pitanje, klipu i bilo šta, kod njih izaziva strašno sukob, dokazivanje ko nije kriv. Nije vezano što ušte ne interesuje. Bitno da ona kaže što ona sumnja da on kada nije tako. Da kažu, stani, pitanje to, boli me kura, da Lilu jebala, da Lilu zavoli me kura za nju. Ne, oni nikad nisu, oni samo brane sebe. Ona izaziva sumnju od prvoga dana. Djevojka, šta si s nekim u vezi u koga sumnjaš? Pa to se ja pitam. Šta ćeš? Šta ćeš u vezi? Pa to se ja pitam. Evo, ustaje djevojka i film ti kaže, nije pogodno nijedno, znači ne gledaj. On ti kaže, i ti zamišljaš da on to gleda. Sad spočne da zamišljaš kako gledaš ispod naočara. Sad ima i ta vorena ispod naočara. Ali Mićo, ja mislim kad bi ušli, jer to sad pričam hipotetički, i Dalila, i Dejan, i Alex u sljedeću sezonu. Da bi ona celu sezonu bila ljubavna Dalila. Znači, on će biti ispoljivno ono. Zato što je suštinski problem njena nesigurna. Ja mislim, upravo to hoću kazati. Ona u sebe ne vjeruje, ona u sebe ne vjeruje. Veda, ti ako vjeruješ u sebe, ti ga osvajaj. Ko jeben je sve ovdje ostaje divojke. Ti budi tako ga osvajaj. A ne, ti si tu, a on gleda druge. Pa šta su onda ti? Šta? Spomeni, šta si ti? Objasni šta si ti? Ništa A! Nema tu ništa A! Ja nemam šta vama da odgovorim. Ja tebe razumijem. Ti kažeš, ja znam on se neće vrati, ali ja znam da on misli da on nju može. Ja nisam. Vidiš, ti mene ne slušaš šta ja pričam. Ima sumnje? Ne. Slušaj neko sad. Ja sam dječio preko mršu pet pičke materine tamo. Ti da ne zajedno. Ja tako rekao. On isto pičketa ne viđa. Ista priča. Isto je oba dva dvoje. Isti. Rekao bi mršu pičku materine tamo od mene. Pa dođenja prijavlja, pa tamo mi gleda kroz naočnik, gleda što da radi. Rekao sam, motaju nemoj kada ljudi ćemo mi mjavuće. Ti, ako ne vrije svom dečku, nema šta tražiti, bo nije koga ne vriješ. Šta ćeš tu? Zbog čega, šta? Pa što on traži sa mnom? Ma pusti, on tebe ne prođe. Šta on traži sa mnom kad njemu toliko ništa ne valja? On tebe ne prođeva za te, on nikad niko da te ga gledaš. Ti ga prozvaš 4 mjeseca za to. Aha, nije rekao da je gledaš. On nije rekao gledaš Filipa, cara gledaš ovog onoga. O tebe govori. Sinoć kad su tebe napali, on te branio. A branio? Da. Šta kažeš? Izvini Mićo, ja ne znam da si ti sanjao nešto. Ne, djevojko draga, da branio ću od dije. Šta je problem? A, od dije, da. To nije bilo sinoć, to je bilo prerano. Ne, ja raverka, rasko, pičku matru. Da, hvala mu na to. A ti ste ga napala? Ja ga nisam napala. Aha, ko su ti? Ja ga nisam napala kada je meni Dija rekla što je rekla, ja uopšte nisam došla i napala njega, nego sam mu rekla priči ovo posle i rekla mu lepo to. Možeš ti da pokušaš da ustaneš ujutro i da kažeš Dejan ne gleda nikoga, Dejan mene bolje, možda misliš u tom pravcu, pa aj pokušaj to, kad ustaneš da misliš u kontra smjeru. Da to voli, da smo draga, da smo sve... Ajde, pokušaj tako da mi čekaj. Pa njegovo sinoćno ponašanje meni delovalo kao da me mrzi, a ne kao da me voli. Ajde, pokušaj ti da misliš nešto. Ajde, pokušaj, znači misliš... Slušaj, što, rekao sam ti to danas? Alo, misli ti kroje cijeli život, znači kako si misli takav će život. Znači, misli pozitivno. Usta reci da, Dejan je čovjek mog života, on mene voli. Najlošije. Pokušaj tako, ajde. Čovjek, daj Mićo, molim. Ne, pokušaj tako, ajde. Da, vi u suštini... Ne postoji. Da. Milane, mogu... Pičku, ja Milane, njihov problem je... Njihov problem je trajnog karaktera. Nema ovdje, nema tu. Tiše... Ovo je klasičan primjer realitija ovog. Znači, klasika. Da. Klasika primjer. Ona igra realiti s njim. U spojnoj svijetu ne bi se na to... Ne bi obrata, pa, a ovdje kao da, gleda, zato mi ćeš ugao. Što ovdje, Dalila, u svojnom svijetu neće stanovati Dalila. Ma Dalilu boli kura za njega, njega za ljudi, definitivno jasno ko dan ljudi. I u braku, a druga stara, ona, traži kako samo... Kako su ovi ljudi, kao... Milane, kontradiktorni, znaš? Ne pričam sad o Mići kao Mići, ali pričam generalno o ljudima. Prvo ustanu, kažu, ha, on je to rekao zbog toga što on misli da će on ja to remeti time. O, to je zbog toga, ja zato se osvađa sa Sjom. A onda ustanu i kažu, ma ne, Bože, Aleksandra, pa jesi normalna. Ko to kaže? Majde, be, joj. Pa generalno ovdje ljudi ustanu. Kaži koji ljudi, ko? Stefan, on, ko? Reci tome, jebem ti mater usta, tako mu reći. Reci jebem ti mater usta, tako mu kažeš. Brani svoju vezu. Brani nego, nego jedna čeka da neko... Ona jedna čeka da neko kaže. To bi napala. To je reality klasični. E, to sam joj rekao ja. Sumnja je od prvoga dana. Ako sumnjaš, neće dona pangare, dečko. Ide mamu zajebaj, ne mene. Ne, stalo ti je do veze da te pitali nešto. Jer kad nemaš pitanje, da. To je tako, da. Pitati je ko sa problem, tebi je sve problem.
Da sam ti ja, dečko, jebom ti ja mamu, piču ti mi zajedno. Kaže Marko da je to... Ja bi ti jebom mater piču. Trajni problem među vama. Hvala, lepo mi je. Više... Trajni problem je... Ti, samo ti slušaj ko ti ovdje kopa... Okej, ljudi, ajde čuo sam. Trajni problem... Ajde še tamo jebom te tvoja priča. Sunce te jebalo. Trajni problem je, Milane, generalno sumnja, zato što sumnja ne može nikako da se otkloni. Ovdje ne postoji mogućnost nikako. Ovo će biti ovako do posljednjeg dana njihove veze, da li do posljednjeg dana realitija ili će pre završiti ili kasnije. Do posljednjeg dana njihove veze će biti isti problem. Aleksandra će večito sumnjati, Dejan je sa Dalilom bio u braku. Znači, tu ne postoji rešenje. U sve to, ajde, sumnja je sumnja, jebi ga, ne možemo... Dobro, sumnjati i dalje da Dejan... I dalje osjeća nešto prema Dalili. Pa vidi, to znaš zašto. Zato što to nisu opipljive stvari. Nije to ovaj prsluk, pa da znaš da li je prsluk ili nije prsluk. Razbio glavu, vratio se, ne voli je više. Pritom u sve to, Dejan je, druže, ja ne znam, da ga otvorimo ne bi znali. Tako da samo on to zna. Mi možemo da jedemo govna okolo koliko hoće. Znači, to jeste generalno trajni... To jeste generalno trajni problem i neće se rešiti. Definitivno nema šanse. Znači, nema šanse. A u sve to, ovu gomilu sitnih pratećih problema koje izaziva ta sumnja, opet se ne rešavaju. Oni završe problem sa mnjau ili tuš kabinom i završe se. A onda, vidi, ali isto pitanje da dođeš, sad da izađeš odavde, da dođeš za 7 dana, isto pitanje da im postaviš, a da oni do tada budu dobro, isto će ovako da reaguju. Ali isto, njima samo jedno pitanje treba da postaviš i sve se... Kada smo se mirili onaj put kad sam preneo stvari, rekao sam, koja je poenta naše veze, ako ćemo mi na svake subote kad su pitanje novinara, da na istu stvar se razdvojimo i posvađamo. Isto reagujem. Šta mi radimo? Mi ćemo do kraja, znači onda još 8 svađa po principu subote. A što ti, gospodine, onda, sinoć, ako ti toliko, ti si pametan, ti se boriš za našu vezu, tebi je toliko stalo do mene. Evo, čuo si sinoć pitanja, čuo si danas pitanja. Zašto ti nisi ustao i rekao, mene to ništa ne zanima, pošto si već bio sa mnom i pomirio sa mnom. Ja tebe volim, ja želim da budem s tobom, ja neću više svađam s tom, pošto ti toliko pametan i ti kažeš se mi svađamo zbog pitanja. Zašto ti to nisi uradio onda? Zato što nisam hteo. Pošto ti toliko pametniji od mene. Zato što su pitanja isključivo došla zbog njenog bezobrazluka. Zbog tvog bezobrazluka, zato sam rekao, daću svaki problem ukoliko bude sve nastavilo, lepo, ponedeljak na pretresu, kažem sve što imam, šta sam video, utorak, porodični sastanak, kažem sve u tom danu ili dan pre toga šta je bilo, ili šta imam da razum. Sve javno i transparentno, da ne bi sutra mogla da kaže, rekao si mi ovo ili nisi mi to rekao, kao što sad kaže, on meni nije pokušao da otkloni sumnje. Molim, ja na dupe sam progovorio, evo imam usta. Ja ne znam više s koje strane pričam, kako god se okrenem pričam o jednoj te istoj temi. Ja ne zaspem do 8 ujutru i objašnjam, a reci mi ovo, zakuni se za ovo, zakuni se za ono. Kunem se, istetovirat ću, kunem se. Ti čeka Dalila, Bože, Aleks do kraja ubediti da on voli Dalilu i dalje. Ja ću njegov razumeš, pa kad nekome stalo nešto namećeš, kome to sam danas rekao u bušioni. Meni tako govore stalo, lep si, ja sad u tri posao da sam lep, non stop se gledam. Ne sam lep, vidi ovo. Ona sebe puni tim nekim stvarima da njoj bude lakše da to kaže, da negde sebe psihički. Zato je odgovarao komentar od Dije, zato odgovaraju komentari od drugih ljudi dijaspore, da. Zato odgovaraju baš ti komentari koji će njoj da ide u prilog i njoj da upotpune to neko mišljenje. A kad ide komentar protiv nje, ta cene, nije to tako. Ja kad je nešto pitan, pusti to, bogati. Za šefketa. Nebitno za koga. Da, šefketa. Šta god, znaš, sad ona će da se nasmeje i okrene glavu i da se napući. Nije to. Ja svaki put i rešao je problem, i pričaj s njom, i objasni, ja ne znam šta više da uradim. Rekao sam milijardu puta, aj mani me se više s tim. Dobro, rekao si Dejana i da se hladiš od nje. Da. Šta ja da radim? Evo ti ovo svaki dan. Šta ja, ne kapiram. Ne kapiram, pa ne interesujem. Ne interesujem. Ja da hoću bilo šta da radim. Ja ne bi probudio da pijemo kafu, ja bi uzao lazy bag, centrirao bi sebe i uzao bi špio bi ko bebica. A zašto je Bog to jako me ne bi mogao vidjeti, ja da hoću da se, ja svaki put nju zovem sa mnom da bude. Znaš što je isto jako od ujutru do uveče. On ali zna, ona je vidjela nešto. On zna da, realno rečeno, ja se trudim ovdje stvarno i da ne obraćam pažnju na neke stvari i kada on ima tu svađa sa njom. Da ja to ne komentarišem, da ja ne pravim dramu oko toga, iako ona nekad podbode nešto, razumno što i mene i provučeme, da iskuliram i to. Stvarno se trudim što se tiče tih stvari prethodnih, ne znam koliko dana kada su imali te rasprave i sve to. I onda on, razumeš, opa, on zna, opa, on je mene upoznao u dušu. On zna da to nešto mene tišti, da me to nervira, da ja najradije bi volila da se to ne dešava, ali sam svesna gde sam, znam da se to mora dešavati. I on, mi ovako sedimo i on mene pita, šta ti je?
Šta ti je? A nije mi ništa, razumiješ, trudim se da budem normalna. Stvarno se trudim. I šta ti je? I šta ti je? I šta ti je? I šta ti je? I ja onda kažem šta, šta mi, ajde, pusti me. Ne, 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 vidim ja da ti je nešto, aj batali me, aj batali me, aj batali me. I onda ja sve iznesem šta mi je. Pa znači da je nešto ipak bilo u tebi, razumeš to ono što ja kažem? Jer misliš da njemu prija što ti ne znaš šta je bilo? Pa znači da je bilo nešto. Milane, to je bilo jutorak isto tako, šta ti je, šta ti nimi, niste nimi, i na kraju znači sve šta je pritom izmislila. Onda on kaže... On se toliko ohladio da je u debelom duksu. On, kako se zove, ne želi, Milan, on ne želi pitanja, on ne želi klipove, on ne želi na pretresu da se komentariše naš odnos, on ne želi da se priča o našem odnosu. Pa ne želi, ali ti želiš očigledno. A ne, sačekaj, budalo! Ma stani da kažem, a onda me konstantno pita šta ti je, šta ti je, šta ti je, šta ti je, šta ti je. Ja kažem, reći ću ti posle. Jer ne želi to, ne želim ni ja. Ja ne volim da ovdje budemo komentarisani, da ustanem ići ovdje da mi jebe majku, razumeš me? Ne volim to. Ove, ali onda on govori šta je, šta je, šta je, šta je, šta je, šta je, dribla mi mozak. Pa eto šta je, razumeš? Zato što ja kad vidim kod nje da je nešto, ako to propustim, i ona ne kaže šta je, nju to kopka, ona ne može oči da sklopi. Ona će sutra iz čista mira ovdje da ustane i samo će da kaže nešto. A ti ne znaš šta. A ja ne znam šta je, ja ne znam otkud, ko što je bilo ono se da Đedović nije uporadio i rekao u suštini šta je naša razprava, nisam ni znao šta je svađa naša. Jo, jadan ti, da, jao Bože, dragi. Da, zato što ide i žali se tačno kome treba. Da, i to smo. Ali ni to nije prošlo. Da, to ono što ja kažem, i nek mi neko promeni mišljenje, nek mi promeni mišljenje. Ne može, zato što zna da je tako. Ja joj sedim u nugone, ja joj kažem, ima jebenih 8 nedelja do kraja. Ajde da smanjimo pitanja, pritisak i sve. Nemoj. Tiše. Ona kaže, ne znam što, kao, neću, kao, slušaj, kao, već te gledam drugim očima, kao, nije da. to, kao, pa, shvatila sam neke stvari. Pa izvini, ja živim sa činjenicom da on možda neće biti sa mnom napolju. Jer on nikada nije ustao i rekao da ćemo mi biti napolju. On nikada nije rekao kako da on vidi budućnost sa mnom. Kako nisam rekao, ja. Kad je on rekao da vidi budućnost sa mnom? Dobro, ali ko to? To je... A kad je on ustao i rekao da on vidi budućnost sa mnom? Ja sam rekao da ćemo biti napolju. Koji si ti? Garancima se osvježivješ poljeti i belate. Jedino sigurno da će biti napolje su Matej i Mina. I to sam rekao. Možda si ja upoznam nekog ruskog milionera. Što nemaš takav stav u životu. E, hoćeš to da čuješ? Ovo želiš da čuješ. Možda upoznam nekog ruskog milionera. Odem, kako se zove, negde. Evo vidiš kako ona sa... U Španiju. Evo. Sednem, pijem poteljčiće. To je pa to. Hlađe me ovako. Da. Tako, kod ruskog. Pa katanac, ona labrnja ide ono što da manje pritešića. Možda se udam i rodim u petero deca i budem srećan do kraja života i kažem Bože, dragi, ako čega sam se ja nervirala. Odmah, sad, da sleti helikopter, odde povuče, onako on uze i pap. Da. I onda da nosiš onu masku, nema priče, nekad ono hoće, kod ruskog milijardera. Da, pa da ti se posere na glavu, na grudi se usere. Neću sigurno ženiti neku od vas iz realitija, čim je tolike pare napravio. Pa ne, mislim, što meni fali? Ništa, sreda fali, kraja i odpali. Takve su sve oženili, imamo i jedan primjer. Tako da u suštini eto, ne mora da znači da će on mene da ostavi, možda ću ja njega da ostavim. Ja igram reality, eto, svo ovo vreme, svo ova 4 mjeseca sam se folirala. Ajde vidite sljedeći klip, Mićo. I ti nisi ubedila isto, kapiraš, Alex. Ajde vidite sljedeći klip da vidim, da podignem ove koji su sad komentarisali sebi u bradu. Gledamo sljedeći klip odmah sad, now.